Hay veliki problem. Čat. Šta? U epizodi kapaja protiv nasilja. U epizodi kampanja protiv nasilja. Iza ovakvih ponuda kriju se trgovci ljudima. Trgovina ženama jedan je od najrazvijenijih vidova organizovanog kriminala. Ne daj da te prevare. Otvori oči. SOS infotelefon 011 3347 817 Astra. Mile, da čuješ da je ova plače? No. Da, svi ste vi ugroženi. I žene, i šume u Brazilu, i suri medvedi, i ova oči majkine. Svima vam nešto fali, osim Miletu. Jedino je njemu dobro. Miletu je raj na zemlji. Ovako. I ja sam glasao za promene. Ja sam majkin. Ali bre, ovo je bre pretarano. Svi se žale nešto. Čuti, ja ovo ne odbacujem. Te ženska prava, te dečija prava, svi traže pravo glas. E sad da vas pitam nešto. Evo, meni nešto fali. E sam zdrav svuda. E sam normalan. Jesam. A je znate zašto to tako? Zato bre što me ćale tuko. Da. Jurio me po kući i vaspitavao me čim stigne. Kako kaže ono? Maze mamine piju sok od mamine, a maze tatine piju šta? Pa batine. Čemu ti, jo, kupit će ti tata slabo, daj. Čemu ti, ne maca, ajde, budi muško. Mile, idi vidi da se ugrijalo to mleko. Ajde, idi vidi, molim te. Jel vidiš ovo? Vidio? Jel vidiš ovo? To mi je kad sam komšiji ukrao bicikl. Ja sam bio živo dete, lep dečko i ostalo, ali sam volao da drpim tu i tamo. I sad jedan dan uvate me i ćale skine kajiš i jedno 20 puta sve po donjem delu leđa. E sad, ona snala od kajiša mu se izgubila. I kako se odavde, odande, zakačim me ovde preko pupka. I šta mi fali? I sad kad vidim bicikl, ja pomalo pišnem u gaće. Jovo, jel spavaš? A ti si? Sad sam pre neki dan dobio letak da je zabranjeno tući decu. Kao to je nazadno. To se dešavalo u srednjem veku. To je kažnjivo u Evropi. Znači ti tras šamar i ovo ode prijavite, oni dođu na vrata, tras to marak. A to je moje dete, ništa ti to ne vredi. Jer to je tako u Evropi. E sad, mi smo malo na ivici Evrope. To kod nas ne važi. Aj, sine, deš. Ne, spavaj! Pauza! Sad, recimo, kad bi me neko uvatio, rekao bi, vidi ga, zlostavlja dete. Ko da ja ne znam šta je za moje dete najbolje. Spavaj, ovo, spavaj, sine, se sad ti najem. Spavajmo, sanjajmo. Voli ovo zvuk motora.
I mir iz benzina. Tatin sin. Vidi ga ovaj. Mamu. Jesi vidio? Razumelo me, dete. Znam, bre, Mile, da je nenormalno da se dere ovako, ali je zdravo. Pazi, imali smo mi jednu komšiju u zgradi. Bio divan čovjek, bre, doktor nauka. Ali ga čuško svako u životu. I on sve u sebe. Sve, bre, u sebe. Čuto, guto, sve u sebe. I pre nekoliko godina jedno jutro žena ga ostavi pored šporeta, čuva mleko da ne pokipi. I on stavio jedno 10 minuta, gledao u to mleko, valjda se nešto zamislio i mleko krene da kipi. I on, zdravo, kraj, gotovo. Bre, ono kad nije bilo struje za vreme bombardovanja, čuješ savale. Evo vidi, bre, sad sam se naježio. Zato, bre, Mile, sve iz sebe. Pa nek smeta nekom drugom. Pa i mali ova, prvo što je rekao kad se rodio, bilo je, ovo mi je rekao jedan moj drug sa Buvljaka. Jer sam gledao na televiziji. Kaže, uzmeš mali gumeni čekić. Lepo naciljaš i samo ga malo čupneš u čelo. Malkice i tu. I ovo. I ovo ne. Sad će tata da te resetira. Neće bolje, samo ćeš da zaspiš. Daljinac. Sad kad bi me videli ovi što se puštaju preko televizije, zaglavio bi jedno dva meseca. A šta fali ovi? Spavak uz veklet. Evo, sad njega da pitamo, rekao bi nam od svih najviše volim tatu. Evo, ako ne uspe, ja se predajem. Ovo mi je dao neki tip. Ima nervoznu ćerku i kaže da je naučno dokazano da ovo decu najbolje smiruje. E, u toj Evropi ovo se zove manipulisanje decom u političke svrhe. Jel? Ovo ako me neko vidi, ima sutra da izađem u svim novinama kao pripadnik starog režima. Ali vidite. Mali ovaj junak, tati, spava. Ne da spava, nego i hrče. Cela kaseta špica do špica. E, re, kad se samo setim kako je to vreme bilo. Ja kad bi ovo gledao još minut, ja bi se zanao. Sve bi bilo kao nekad. Tišaj to, znaš koliko je sati? Dolazi ovam! Peri noge! Ima Mile rešenje.
ti rekao? Hoćeš tranziciju! Hoćeš tranziciju! Hoćeš tranziciju! Nastavit će se! Thank you.